Ćao svima! Kada danas pomislimo na slušanje muzike, uglavnom pomislimo na, jeli, računar, telefon, eventualno neki Bluetooth zvučnik na koji povežemo telefon i to je to. Znači, uglavnom više ne razmišljamo ono o jednom uređaju koji je zadužen za muziku i koji može sve. Ali to ne znači da takvi uređaji više ne postoje i da nisu poprilično sposobni. Uređaj, kao što je ovaj što smo dobili od Technomedije, dakle Sharp All-in-One Sound System, konkretno model je XL-B710BK. Dakle, to je zvanično naziv ovog muzičkog uređaja. I sad, šta je to toliko zanimljivo kod njega? Dakle, ako pogledamo kutiju, shvatit ćemo da je ovo uređaj bukvalno sam za sebe. Dakle, ne treba vam ništa dodatno. I zbog toga je ovo zanimljivo, recimo, ako jednostavno želite da imate uređaj koji je zadužen za muziku, da ne mora da zavisi od jeli telefona, računara ili čega god, ili recimo, ne znam, idete negde na put ili imate neku vikendicu ili nešto, pa da ne morate sve živo nosite, bukvalno samo ovo ponesete i sve imate u jednom. A šta je to što sve imamo? Znači, imamo FM radio, dakle, da, pravi onaj radio koji hvata signal, znači, ne preko interneta. Imamo Bluetooth, onda napred imamo nerđajući čelik i drvo, tako da jako lepo i izgleda, kao što vidite. Onda imamo USB, ima 90 W snage i imamo CD player. Dakle, ovo je neki, da kažemo, hibrid. Zašto? Zato što, jeli, imamo pravi radio, ali opet imamo i USB, imamo i Bluetooth, imamo i CD. Znači, u suštini, ovaj uređaj može sve. I također, znači, nije ga pregazilo vreme, zato što vi u suštini čak i na ovo možete vaš telefon da povežete preko Bluetootha i da slušate. Ovde piše da je 2018. ovaj uređaj dobio neku nagradu i ono, verujem s obzirom šta sve može i kako izgleda, ali ajde mi njega i uživo da vidimo, da otvorimo, da vidimo šta sve ima unutra. Malo smo zapostavili krevet, tako da evo vraćamo se našim profesionalnim recenzijama. Pa ajde da vidimo šta mi to sve imamo unutra. Dakle, ovde imamo posebnu kutijicu na kojoj piše Accessory Box. Pa, ajde da vidimo šta tu imamo. Inače, evo gledam kako lepo izgleda ovo, jedno čekam da ovaj, krenem da se igram malo s ovim. Znači, imamo kabel koji, iskreno, ne znam šta je. Ima samo s jedne strane konektora. Znate šta je ovo? Ja mislim da je ovo antena za radio. Znači, poprilično sam siguran da je to, ali provjerit ćemo. Onda, naravno, imamo, jeli, uputstvo. Kabel za napon. I imamo i daljinski, tako da možete da kontrolišete ovaj uređaj iz daljine, jeli, zato se zove daljinski, ko bi rekao. I ajde da uzmemo sam uređaj. Pogledajte kako je lep, znači imamo drvo, napred metal, znači mnogo je lepo. Evo šta imamo od priključaka, dakle ovde ide napajanje, ovde ide USB, to jest flash, da možete slušati muziku, onda onaj kabel prvi što nismo znali šta je, znači jeste, bio sam pravo, to je antena i on ide ovde, i ovde imamo beli i crveni jack, znači za auxiliary. Tako da, u suštini možete na ovo da nakačite šta god želite. Kad ga uključimo, znači prvo nam traži da podesimo sat, tako da, evo ja ću staviti, i eto, znači sada imamo i sat, znači eto, pored toga, znači šta sve može da uradi, eto, stoji vam na polici i imate i digitalni sat. Znači, ovo možete da nakačite, na primjer, i na TV, znači stavite na policu ispod TV-a ili stavite TV na ovo, nakačite na ovo i onda imate super zvučnike. Tako da, ajde mi ovde da vidimo šta sve imamo. Dakle, imamo dugme za uključivanje i isključivanje, onda imamo ovo dugme za izbacivanje CD-a, stisnemo. I evo ga, znači, ono, bukvalno koliko dugo nisam izbacio CD tray, stisnemo da vratimo. Sad on će pokušavati to da pročita, ali nema ništa, da vidim da li mogu prekinem, mogu. Znači, ovde se menjaju modovi, znači imamo, jeli, USB, auxiliary, FM radio, Bluetooth, disk, USB i tako u krug. Ja ću recimo da stavim na Bluetooth, zato što to mi je najlakše da testiramo. Znači, bukvalno samo nakačite na Bluetooth i evo, pojavio mi se odmah na listi, znači ništa dodatno nisam morao da uradim. Kaže da li želim da se povežem, kažem hoću. I to je to, evo sad sam konektovan, evo i ovde piše sada, znači nije više Bluetooth, ono, pisalo je no Bluetooth, sad piše Bluetooth. Pa, hajde da testiramo najbitniju stavku, da vidimo kako se čuje ovo. Naravno, šta ćemo drugo pustiti nego našu čuvenu pesmu. Ali ajde, pre nego što ovaj, to uzmemo, ajde još da vidimo šta ima. Znači, ovde podešavamo jačinu i mnogo je lepo. Znači, sve ovo od metala, če ja čujete, ovo
je drvo, znači stvarno je kvalitet izrade odličan i ovo će na nekoj polici da izgleda mnogo lepo. Kažem, i ovo izgleda mnogo dobro, ajde vidimo dok li ide. Znači, do 31, to je maksimum. E sad, ja ne znam koliko će ovo biti glasno, tako da mi ćemo krenuti lagano, evo, od petice. A, pored toga šta imamo, znači imamo play pauza, imamo sljedeću traku, ovu traku i ovdje imamo navigaciju za clock i također ovdje imamo equalizer, tako da možete da mijenjate jeli, kako želite da se čuje. Ja ću staviti recimo, ajde flat, zato što je to, to bi trebalo da je ono neki default, pa ćemo probati i ostale. Ajde, puštamo muziku. Mora prvo reklama da prođe. I još jedna reklama, znači dve reklame su mi izašle. Evo ga. Ok, znači na petici ono čuje se, ali nije ništa glasno, ajde da idemo dalje. Znači, izuzetno kvalitetno, izuzetno kvalitetan zvuk. Ajde da stavimo recimo nešto drugo, recimo rock bi trebalo da ima naglašen bas. Znači, vrhunski. Vrhunski. Znači, čuje se jasno i glasno, čak i kad pojačate do kraja, nema ono da krči ili nešto. Znači, kvalitet zvuka je odličan. Ne, ovo bukvalno kida. Ajde vidimo da li možemo kontrolišemo telefon odavde. Znači, stisnemo. Možemo. Možemo da se vratimo. I možemo pauziramo. I možemo pustimo ponovo. Nalazim se u drugoj sobi, znači udaljen sam dve prostorije i kao što vidite i dovde se čuje sasvim pristojno. Znači, jeli, nećete sad baš moći da pravite ono žurke sa ovim, ali za kućnu upotrebu je više nego dovoljno glasno. I čisto podsjetnik, znači imamo i daljinski, tako da možemo da ga kontrolišemo i odavde. E sad, ajde da pogledamo još recimo radio, ne mogu da pustim muziku odatle, jeli, zbog copyrighta. Ali ono, ajde čisto da vidimo, znači, kako hvata stanice, znači, evo ga FM, pa ajde da vidimo, znači, idemo samo ovde, možemo i da držimo, ja mislim, pa da on sam nađe sljedeću stanicu. Evo da pojačamo samo na sekund. Eto, ne smemo više, valjda neću ni za ovo dobiti copyright. Ali u svakom slučaju i radio se naravno čuje lepo, samo trebalo bi, znači, jeli, ovu antenu da raširite, jeli, da imate što veći, jeli, što bolji prijem. Vi naravno možete i u suštini da kupite neku ono baš hardcore antenu, tipa ako ste negde ono baš zavučeni, pa možete kupite da nakačite i da imate što bolji prijem. Tako da, eto, znači, za ljubitelje muzike, ovo je super uređaj, zato što bukvalno može sve. Znači, možete ga ponesete gde god hoćete, ono nije preveliko, lepo izgleda, jeli, metal drvo, ima, znači, FM radio, ima CD, ima auxiliary, pa možete ga nakačiti na bukvalno šta god hoćete, ima Bluetooth, ima USB, znači, ono, bukvalno, ne znam šta bismo više mogli da tražimo, i na sve to, znači, jeli, kvalitet zvuka je izuzetno dobar, znači, bas kida, i pristojno je i glasan. Znači, stvarno, ne znam šta bismo više mogli da tražimo. Hvala puno Tehnomediji zato što mi je dala da probam ovaj uređaj, pošto, eto, nikada nismo do sad nešto slično snimali. Tako da, to je to.